gospodin Enes Begović sa nama u narednim minutima. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Moram, pošto se vas dvije moram ovako odgovarati. To je okej, onda skroz. Prelijepo mi je u vašem društvu. Hvala mnogo. Nadamo se da će tako ostati do kraja današnjeg razgovora. I Sanja je lepo rekla malo čas da ste vi zaista jedan dostojanstven, pravi gospodin u pravom smislu te reči. I mi ćemo se potruditi, naravno, da ispoštujemo to i da se osjećate lepo i ugodno. Pa moram, s obzirom da ste vi takvi kakvi jeste, onda mora da bude i s moje strane identično. I hvala vam na gostoprimstvu i drago mi jer sam danas s vama. Zadovoljstvo je naše. I evo sada kada govorimo o vašoj karijeri, zaista dosta toga možemo, koliko god stignemo, ispričat ćete nam televizijski rečeno u ovoj nekoj određenoj minutažima, da verujem da o tome može jedan dobar film da se napravi. Vaša karijera jeste uspešna. Krenuli ste i počeli ste muzikom da se bavite od detinjstva. Imali ste velike i pobede i velike reči velikih umetnika. Pa tu ćemo pomenuti, nećete mi zameriti, Safeta Isovića, koji je rekao vama, molim vas, vi ćete to lepše reći nego ja. Pa da, on rekao je samo da prilikom dodjele jedne nagrade koju mi je upravo on dodijelio na pozornici. Rekao je što je meni bilo posebno čast i zadovoljstvo da nastavim ono što je on radio do sad. I ja to mislim da jako uspješno radim. Što se tiče Sevdaha, mislio sam prvenstveno na to. Međutim, i novo komponovana muzika mi ide jako dobro. Rekli bi ljudi. Jeste. Međutim, volim zaista da pjevam sve žanrove muzike, ono što mogu, naravno. I na kraju krajeva volim muziku, živim muziku i mislim da sam rođen za to. Mnogi pevači i vaše kolege kažu da pre svega vole ovaj posao, da se iz tog razloga tim poslom i bave i oni, da kažemo, i vi imate tu privilegiju. E sada, šta se dešava sa onom drugom grupacijom koja je videla biznis u svemu tome? Da, kako ne? Ima je druga grupacija. Mislim da ja ne bih da ulazim u to kakve konakane ima prema poslu. Međutim, činjenica je da svako onaj ko ozbiljno shvati posao koji radi, radit će ga odgovorno i radit će ga kvalitetno, onoliko koliko mu dozvoljava njegov talenat. Međutim, evo u zadnje vrijeme imamo, ja ne bi zaista, vi mene navodite na nešto što ne želim da pričam, ne želim da budem kritičar bilo koga, ali je činjenica da imaju, zaista ljudi prave na sve moguće načine biznise. Evo, ti si na početku rekla da, recimo, ljudi grade karijere na skandalima. Istina, ali vi ništa novo nećete reći. Ali to je sve, da, to je zaista je fakat to i to je istina. Međutim, ono što bi volio da poručim s ovog mjesta, jer je ovo gledana emisija i vi ste respektabilna televizija, je to da bi ljudi trebali da se posvete malo više profesionalizma da ubace u ovo, jer izgleda da je mi imamo dnevno imamo jednu novu pjesmu. Apsolutno, da. Mislim, ovo je previše za dvije Amerike. Ozbiljan biznis je to postao. Pa ovo je zaista, i onda pjesme koje traju po 15 do mjesec dana i tako dalje, ne omalovažavam, naravno. To je trend i ljudi pokušavaju da se prilagode trenutnoj situaciji. Ali mislim da se jako malo vodi računa o kvalitetu. To je moje mišljenje. Imam pravo, to je subjektivno. I mislim da sam u pravu kad kažem da je kvantitet je pobjedio kvalitet, što je nažalost jako tužno. Jako je tužno, posebno svima vama koji se na pravi način bavite muzikom. Ne možemo mi tako, Sanja, sad da govorimo ko je u pravu, ko nije u pravu. Ma ljudi znaju. Ma da, to najbolje je publika. Publika i odredi i oni to nagrađuju onako kako treba. Davno je rečeno, još u antičkoj Grčkoj, kakva je država, takva je i muzika. Ja ću samo se onda pitam kada razmišljam o muzici koju mnogo volim i s ove druge strane se bavim njome. Naravno. Gde je ljubav? Znači, ako nekada kroz muziku možemo da shvatimo i kako se volelo, a kako se sada onda voli. To je najbolje. Muzika je bila prije, bravo, ljubav i romantika. Da. Muzika je bila romantična. Muzika je bila nešto što je zbližavalo ljude. Mi imamo sada
pjesama koje udaljavaju ljude jedne od drugih. Bravo, da, da, da. Imamo tekstova koji vrijeđaju jedni druge. I tako dalje, i tako dalje. Mislim, ne bi sad da ulazim u tematiku, ali je činjenica, šta mislite, ne daj Bože, zamisliti život bez muzike? Generalno. Ne mogu. Nemoguće, ali je nemoguće. Život ne bi imao smisla da nema muzike. Tako je. Tako da ostajemo na muzici. Ono je pravo i kvalitet. Naravno. Muzici pre svega. A, malo pre ste spomenuli da je bitno da imate taj respekt i da budete ponosni na ono što radite. U kom trenutku u vašoj karijeri ste bili najponosniji? Pazite, od početka bavljenja ovim poslom, ja sam kao zaista relativno mlad, u stvari jako mlad, počeo se baviti muzikom. Bio sam treći razred gimnazije kad sam prvi put položio audiciju za vokalnog solistu i nakon toga davne 85. godine sam snimio prvi Među album. Među njih 142. Tako je. Ti si najbolje informisana, to sam rekao u tvojoj prošloj emisiji. Hvala. Jednoj. Zaista, ja s toliko ljubavi prilazim tome i sad sam se malo i udaljio od pitanja zato što smo mi imamo. Da. Čekam ja odgovor, ne brinite se. Odgovor je da, ne znam, sad ni pitanje sam zaboravio zato što... Kada ste bili najponosniji tokom vaše dugogodišnje karijere? Da. Koji je to događaj koji vas je učinio jako ponosnim i srećnim što ste izabrali vašu profesiju? Ima jako puno događaja u mojoj karijeri. Ja sam imao... Evo, kad mnogi nisu ni znali, ja sam imao solističke koncerte na kojim je bilo po 10-15 hiljada ljudi davno. Onda imao sam, dobitnik sam velikih nagrada i priznanja u bivšoj Jugoslaviji, sad u novijoj istoriji i tako dalje, da sad to ne razdvajam. Naravno, međutim, jedna od najdražih nagrada mi je bila zlatna plaketa koju sam dobio 89. godine u Zetri u Sarajevu. Kao najbolji mladi pjevač u Jugoslaviji. I to je nešto što je napravilo prekretnicu, čini mi se, u mojoj karijeri. Tu je pjesma o kojoj smo mi pričali u tvojoj jednoj emisiji. Od pjesme Ne daju mi da te volim do Bosanca i tako dalje. Noćima nema kraja. To je bilo na tom albumu mom koji je radio Mića Nikolić, pokojni. Bilo je 8 pjesama na kojim je bilo 8 hitova. I danas odem u kafanu, recimo negdje, i pjevaju, momci i djevojke pjevaju moju pjesmu, ne znaju čija je pjesma, ali govore kao, joj, je dobra pjesma. I onda ja ništa, mislim, ne prokomentarišem to i onda oni počnu tražiti, a ne bude neprijatno. Jao, pa nismo znali, ma nema reko veze. Jel vam se sviđa? Jes, to je mlađa nešto generacija što trebate da nastavite. I to je prava stvar. Mnogo takvih stvari. Od solističkog koncerta u mom rodnom gradu, ja sam inače rođen u Visokom, podno piramida, čule ste sve. Kako ne? Piramide. Nedavno sam eto imao priliku i sa Novakom, smo čak jeli i tu visočku čuvenu pitu zajedno i tako dalje. Jedan, da li su zajedno delotvorne, evo, sada i ja skrećem da skrenemo, s teme. Da. Da, ali da se nadovežem na to. Gledali smo mnoge izjave ljudi koji su posjetili bosanske piramide i koji su komentarisali kako im se zdravstveno stanje, parametri su se poboljšali jer su mereni pre ulaska u piramide i nakon izlaska, da su to neverovatne transformacije, da ne pričamo o nekim drugim stvarima. Koliko je meritorno to što ću ja reći, ne znam jer nisam iz struke medicinske. Ali vaše mišljenje? Ja sam odrastao tu. Ja sam se igrao kao dijete na tom mjestu i mi smo znali da tu nešto ima i znali smo za te fenomenalne, te tajanstvene hodnike, ali nismo nikad znali šta je to. I onda je došao Semir Osmanagić koji je, eto znate čim se bavi, ovaj doktor, i on je rekao da tu postoji to i to. I činjenica je da su ljudi, ali vjerujte mi ovo, vjerujte mi na riječ, mislim, morate otići. Ja sam gostujući u mnogim emisijama na ovoj televiziji pozivao da dođu i voditelji, da dođete, da vidite, jer treba to zaista vidjeti. Bukvalno su ljudi dolazili tu bolesni, a izlazili zdravi. To znači da je to nešto što ja ne mogu objasniti, jer nisam iz medicinske struke, nisam neko ko smije sebi dozvoliti taj luksus da ja kažem to je nešto... Ali to se dešava, ali vi imate. Zaista, ja sam bio prisutan... Vaš iskustvo i vaš primjer. Da, ja sam bio prisutan baš jednom prilikom kad smo sjedili
i pili smo kafu u jednom tu malom restorančiću i djevojka je došla, ljudi, ovo je nešto kad ono neko priča pa kaže čuo od nekog, ne, ja sam vidio. Mi kaže, čitao ovaj, na Drini Čuprija, nije nego hodao po njoj, znaš, nisam i ono. I kaže, i bio sam kad žena uđe sa štakama, izađe bez njih. Wow. To je živa istina, mislim, ne znam šta je sad to, ali eto. Ali u svakom slučaju dobro nam došli. Bravo, je... da, naravno. Bitno je da ima lek. Dođite, budite moji gosti. Ma evo. Pozvaćemo se, nemojte da nas zaboravite. Neću, sigurno neću. Mene ono što isto zanima jeste šta je to sa Bosancima? U smislu... Šta im je? Neverovatno, ali piramide, istin... Sanja. Mislim, da, definitivno piramide. Voda. Voda. Nekako kada govorimo o kvalitetnoj muzici... Sarajevo je tu, krenuši od Davorina Popovića preko Kemala Montena, Tifa, vi, dobro, neću samo reći, Zdravko Čolić, Dino Merlin, Hanka Paldum. Predivni ljudi, izvođači. Kako biste vi definisali, nešto se posebno tu desi? Da li je to neka posebna... To je istorija definisala. Izvini što te prekidam, pa jako jednostavno. Mi smo ovdje, otpočeo od kamermana do nas ovdje, mi smo svi u tim godinama, pa pamtimo to. Dobro. Uvijek se govorilo da se kroz Bosnu ne pjeva, je li tako? Tako je. Da se kroz Srbiju ne svira. Dobro. A kroz Makedoniju se ni ne pjeva, ni ne svira. Znamo za to. Znamo za to. Međutim, to je ta floskula koja je, ima utemeljenje. Ja ne znam, ja mislim da je to u prirodi naroda. Ali izuzev te muzike... Nekako ipak drugačije. Bavila sam se, pisala sam scenarije recimo za jedan dokumentarac koji se bavio životom Davorina. Sam taj način življenja. Legendarni pjevač. Pjevač, tako je. Sam taj pristup životu, rekla bih da je drugačiji. Vama je baš onako dernek sve. Baš vam je lepo. Pa ono, šta ja znam, Bosanci su vesela nacija. Po prirodi. Mi smo takvi da, recimo, pokušavamo od svega da napravimo zabavu. Da. Što je jako dobro. Te pozitivne energije koju imamo je zaista, ne znam, nemjerljiva. Ne postoji sprava koja može to izmjeriti. Počev od šala na naš račun. Niko nema više viceva. Istina. Da se ono, o sebi šali ko mi. Nego Bosanci. I to čak imaju u negativnom kontekstu, ali nema veze. Nek se šali, nek se smijemo. I ja sam sad ću biti malo narcis, ali sam omiljen u društvu upravo iz tog razloga što gdje god dođem je zabavno. Jer ja nastojim, a to sam naučio valjda od starijih i od ljudi kojima sam se družio. Evo, počeo od pjevača kojeg si spominjala i Kemala Montena i inih Sarajlija koji su zaista taj duh koji smo mi imali. Pa evo, samo se sjetite tih šala, recimo, u audicijama. To je neprikosnoveno. To je zaista nešto što je ono ostavilo traga u istoriji. Je li ima još tog duha? Kako da nema? Da? Na mlađim generacijama ima? Kako da nema? Znaš kako? Mi imamo jedan običaj, reći, mi sjedimo ono, preko dana, imamo mi omiljene kafiće gdje se sastajemo gore u Titovoj ulici, u Ferhadiji, ono, i onda tu, kao, tu šupljiramo, znaš. Ono, ne može niko proći, a da nešto ne kažemo za njega, znaš. Vidimo ovo, vidimo ono, gledaj ga. Vidio je ono, vidi gore, sjećaš se ovoga. To je duh. To je jednostavno, duh. Da, to je nešto, to je ta pozitivna energija koja vlada u ljudima. Yes. I dobro, i neminovno je da je Bosna rasadnik talenata i da smo imali mnogo i mladih ljudi koji su se pojavili u Zvezdama Granda, koji su upravo iz Bosne, stasali su tu, odrasli su tu, najviše pobjednika tih realitija, tih muzičkih, te Grand zvijezde, Zvijezde Granda, najviše je bilo pobjednika iz Bosne i Hercegovine, bez obzira na naciju, da se odmah razumijemo, jer mi se tako podvrdimo, nekom se ne sviđa, neko neće da je Bosanac, šta ja znam. Ali eto, mi smo, ipak je svima drago kad mu kažu da je Bosanac, pa nekako to lijepo mi zvuči.
Lepo. Godine 2002. snimljen je fantastičan duet sa Gocom Božinovskom, Kaznio me život. Jesam dobro? Otprilike, da. Da, da. Šta je otprilike? Otprilike je se pogodila godinu. A koja godina? Prije, 2000-ita. Za dve godine. Pa dobro, nećemo ti uzeti za zlo. Ali neverovatno ta pesma, duetska pesma, eto i juče smo pominjali je, ali zaista je ostavila veliki, veliki onako i tragi pečat. Jeste li očekivali da će toliki bum napraviti? Ja sam rekao da baš u vašoj emisiji ne persiram tebe. Znam, nego Tihomira, da. Tihomira i tebe, jer smo se dogovorili tako da se nećemo persirati. Taj duet je preteča, kako sam ja rekao, svih kasnijih dueta koji se dešavali na ovim prostorima, ovim emisijama, na televizijama i tako dalje. I mislim da je ona nekako temelj. Mi smo postavili temelj. Jedna divna pjesma koju smo dobili od Rale, meni na prvu. Ja sam ušao u studio za 15 minuta, bukvalno otpjevao, izašao završeno. Jer je bila, kad osjetiš tu energiju, onda Goca je to jako dobro odradila, aranžman, sve je upakovano, tako da smo na jedan put dobili, bukvalno, ta pjesma je postala hit za 20 dana nakon izlaska. A traje 23 godine. Upravo tako. To je ono, malo prije se vraćamo na ono što smo malo prije rekli. To su pjesme koje su bezvremenske, evergreeni. Mislim, sad koliko ona može biti u tom žanru, evergreen, to malo teže i u tom ritmu, ali je dugovječna. Apsolutno, to zasigurno. Govorili ste u jednom intervju da možda je porodica vaša ispaštala, uslovno rečeno, zbog vašeg posla. Pa jeste, to je... Jer niste bili toliko možda prisutni. Pa jeste, to je problem. Inače, nas... svi u koji se bavimo ovim poslom, jer da nam ispaštaju porodice, jer evo i vaše porodice će ispaštati, jer vi radite kad ne radi niko. Mi pjevamo kad svi uživaju, kad svi spavaju, mi pjevamo, kad svi rade, mi spavamo. I sve taj bioritam je... Koliko je vama bilo teško? Jasno je porodici koliko je teško, ali koliko je vama teško treba da zabavljate ipak taj neki narod, da možda razmišljate da li vam dete ima temperaturu ili da li je sve u redu? Znaš šta je, najgore, jako lijepo pitanje i konstruktivno, što bi rekli političari. Najteže nam je, meni je recimo najteže bilo kad sam imao smrtnih slučajeva u familiji, od najbližih mojih, od roditelja, od braće i tako dalje. I nakon izvjesnog vremena moraš da nastaviš da radiš posao koji radiš. I onda je najteže ili gubitak prijatelja i tako dalje. I onda dođeš u poziciju da pjevaš, a ne pjevati se baš ono nešto. Pa sam znao, ja sam jako osjetljiv, sentimentalan i onda znao sam u isto vrijeme pjevati i plakati. To je bilo nešto što je ljudski na neki način i mislim da mi imamo svi taj problem, jer nama je određeno da zabavljamo. I sad publika dođe, oni dođu u klub, u kafanu, na koncert, nema veze, dođu da se zabave i njih ne interesuje to šta se tebi desilo. Možda prođe određeni duži period od te, recimo, tog događaja, ali je ožiljak ostaje na srcu. To je ono što samo vi znate. Kako je vama kada stanete na tu scenu, a trudite se da neko drugi to ne primjer. To je, verujem, ta malo lošija strana ovog posla kojim se bavi. Svaki posao, svaka medalja ima dvije strane i posao ima jednu, i pozitivnu i negativnu, tako, ali eto, nosimo se, ja barem pokušavam da se nosim na pravi način s tim, a to je odricanje, profesionalizam i odnos prema publici. To je ovo, nek bude, evo, i poruka mlađim kolegama, moraju biti odgovorniji, jer ne postoje, oni postoje zbog publike. Publika je najmjerodavnija. Za noć te bude, za noć te nestane. Ako kaže stari ljudi, kad kaže ako te neko uzme na zub, onda je gotovo. Gotovo. Jer moraš da budeš odgovoran i moraš da posvetiš se da bi se odužio ljudima koji te vole.
Hoće biti još nekih novih projekata u narednom periodu? Naravno, evo, upravo radim na realizaciji novih pjesama, onda pripreme velikih koncerata, kako u Bosni, tako u Srbiji, u Hrvatskoj, u Vani, onda odlazak na turneju u Kanadu, Ameriku, Australiju i tako dalje. Tako da ima jako puno i nastupa i bit će koncerata, bit ćete pozvani na koncert koji će se desiti u Beogradu u najskorije vrijeme. Slobodno vas pozovite nas potom, i u potom. Sarajevo, nije nama daleko Sarajevo. Pa neće vam sigurno biti daleko zato što ću vas pozvati, a onda kad ja vama dođem iz Sarajeva ovdje, morate i vi meni doći. E, to bi bilo fantastično. I vodim vas na ćevape. Jao, odlično, odlično. Evo vidiš kako kamerman izgleda da mu sviđa mu se prijedlog. Da on ide i snima. Bez luka, s lukom, kajmak, bez kajmaka, sve jedno. Sve može. Ne pričajte sad o tome, vreme je ručka, bolje da ne pričamo. Šalimo se malo, naravno, ali dobro mi došli u svakom slučaju. Mnogo mi se dopada pesma Nije mi ko tebi, ali se ne žalim. I u toj pesmi toliko je lep tekst i kako ste vi izneli. Ne znam, samo neka mi kažu kolege, da li ćemo to slušati ili Oprosti sreće moja. I ispričajte nam samo dok ne dobijem odgovor šta ćemo slušati. Oprosti sreću moja, da, jedna prelijepa balada. Mislio sam da ona mi više odgovara uz vašu emisiju. Oprosti sreću moja, kažu, ide ta. Zato da, ide, jel? Ide, ide. Odlično. A sad da mi ispričajte. To je jedna divna priča, drago mi je što s nju izabrala i čućete, bit ćete oduševljene, evo sigurno. Radi se, naime, o pjesmi koja je namijenjena bila za pokojnog Olivera Dragojevića. To je inače moj omiljeni pjevač bio. I onda smo mi, pošto nismo da mogli da dođemo, u to doba je bio bolestan i nismo mogli da dođemo da stupimo u kontakt s njim, ali je momak Ahmed Manko iz Sarajeva, jedan dobar, eto, i on nije među živima više, klavijaturista napravio i onda smo sjeli zajedno, moj menadžer, on i ja, i napravili, prilagodili je meni i kaže on meni, hajde da je ti otpjevaš, da nam ne ostane pjesma neotpjevana. I tako da sam, eto, po prvi put sam ja tu okšao kao autor i napravili fenomenalnu pjesmu, mogu slobodno da kažem, možda je malo ono tendenciozno, ali mislim da je jedna od najljepših mojih pjesama u karijeri. Sad ćemo čuti. Hvala mnogo što ste bili danas. Hvala najlepše. Hvala puno i jedan veliki pozdrav svim gledovcima pored malih ekrana i vama naravno. Divne ste i ovim divnim momcima iza kamera. Hvala vam puno svima. Hvala još jednom.